Nisi planirala ništa da radiš, to je to nisi. Nisi planirala da radiš. Nisi malo tvrđi, mislim, ne znam kako izgleda i to. Nisi. Šta će ti realno, 4-5, ako sam svi korak... Vlada sam još da bi razmišljala. Vlada sam, jeste 24, jel? Pa dobro, sve je prirodno na tebi, sve. Usta nisi radila, nisi. Jesi, jel? Šta su, koliko je to kubika? Je dva, jedan i po dva. Oko dva, jel? Gornju si sam, ali da, vidi se da je... Vidi se da je na pođe. Jesi još nešto radila, reci? Zadnjica tvoja, nisi ništa bacivala neke umetke, ono pepe. Pa ne, nisam zagledao nešto prećerano, pa pita, ne znam. Drago mi da si ti malo opustila, jer... Pa jesam, malo, jesam, šta ću kukavac, borim se. Učin ti bio katastrofa. Bilo mi je teško, mogu ti reći, ali evo, vraćam se opet malo u normalno. Dobro, udari vas ta kriza s vremena na vremena. Razumiješ, pa se vratim, ono... Vidiš svet. Zakon si ti? Popio sam ja brobaze, pa mi je i to malo opustilo me, malo. Zakon si ti? U Beogradu živim. Majka mi je u Londonu rođena. Otac je studirao tamo, pa su se preselili svi bili. Košarkom sam se bavio. Sad najverovatnije ću raditi kao konobar neđe u nekom kafiću kukavac. Realno. Realno, šta kad sam završio s košarkom? Mislim, vidjet ćemo, ne znam. Šta da ti kaže moja Anđela? Borimo se, znaš samo koja je borba. Kako je tebi da si se opustila malo? Pa tek se se dana. Ne možeš još da se opustiš, ne znam. Pa treba će ti malo i... Ko mjesec dana da se navikneš pravo da se opustiš. Nije lako, znaš. Ja da se za 3 nedelje i idem. Pa dobro, polako. Ne bih ostala duže, mislim, to se zavisi od ti je... Reci mi kad, ono, kad završiš, nastavit ćeš da radiš posao i sve. Ne radi s tim, to možda kad su privatne žurke, a ne, nikad su privatne. Samo klubovi i to, jel? A reci mi, ono kad radiš, ti si u onome kavezu, ne, jel tako? Nisam nikad igrala u kavezu. Na ono, gore se digneš, na ono, pa visiš, jel? Nisam igrala u kavezu. Nije, ni, nego? Na stage-u, u časti. A, ono, pevač tu. Ne, ne, stage, na što je stage, ima zbijenu gdje igraju devojke. Aha, a, ono, da, da, da. Stage se zove, jel tako? Koliko vas bude, oko dve, uglavnom, jel? Zavisi. Zavisi, ima i više. U ovom klubu gde sam sad, idu svaka devojka ima svoje pesme i ide se u krug. Da, pa se rotirate, jel? Da. Vrtite se u krug. Pa možete da se popamtite koja je...